Tu zadnji čas da vrati ili da ne vratiš, da? Kako? Jebi ga, razumeš. To je dobra volja samo. Da. Hvala im puno i šefici i šef. Moraš izjebati nešto. Jesi čula, Monika? Šalim! Zmago, malo da ti mazne ribu! Lako ti je sad kad je Krle otišao da odgovaraš za savjetu. Znači? I odmah ti je skočila u naručje. Aj, ne, je bilo tako, rekla sam. Da, bilo tako. Ne, si krenula da odgovaraš za savjetu. Carlos, daj da skuvamo čaj. Ajde, ćemo gdje nastavimo igrišću. To je ovo skoro možda. Da, rekao sam, ne znam šta je problem. Ko da uđe, pa neće neći nikoga. Pa ne, dobro, ovo je malo bilo. Ne, ne, razumiješ, koncentracija. Pa kapiram ja, sve ja kapiram ga. Sve ja kapiram. Obrano se strašno prilom ću u pičku. Niko ne očekivajem. A nismo što oni pitanje da te pojedi. Možda je bad. Ne, ne znam zašto ima potreba od to. Koja je potreba? U sebi od jota indijanca. Trče, kako se? Še digla te probe. Ujutro stane, okej je sa mnom, pa se to... Koji jebe, koji jebe, pa ne puši je kurac, koji jebe. Igrajmo, ajde lupimo. Puši je kućinu. Igrajte li igru, ej! Ajmo igrišti, ne! Igrajte li igru. Ajde, neću, da neću. Ajde igra, ej! Čovi, bila je situacija... Okej, čovi, ne zbog njih, zato znam što je pamet.